Ćao, ja sam Đura, a ovo je moj lifestyle time travel blog. U današnjem videu ću vam pokazati kako sam se šminkala u periodu Rima. Za tu priliku ja sam naručila jedan paket iz prestižne firme Timeline Beauty. Pa hajde da vidimo šta ima u njemu. Ajde da... Ja sam bio kasnije. Pa malo, ali dobro, nema veze. A, vidim, stigo je paket. Stigo paket, ja sam krenula da snimam bez tebe, mislila sam da nećeš ni doći. Neko mora da te šminka. Pa mora, ja sam mislila da ću morati sama, ali srećom si došao. Pa da vidimo, ajde da vidimo prvo šta sam mi poslala. Otvori, naravno, uzbuđen sam koliko i ti. Mnogo sam uzbuđena. Kako mi je drago što si napravio ovu kompaniju novu, kakav logo. Timeline Beauty. Prelepo je, zaista. Šulja. Prije svega kafa, pre šminkanja, za tvoju rutinu jutarnju, ili tako? Ovo će mi biti omiljena šolja, već mi je postala omiljena šolja, svako jutro ću pijem kafu iz nje, svako jutro. Bolje bi ti bilo. Prelepo, kakav logo, ja sam i Ajde, pomoći ću ti malo. Ajde, pomozi mi, molim te, da bismo što pre to odradili, da se gledaoci ne smaraju sa otpakivanjem. Šta je to? To su karmini. Evo vidimo senku. Senka plava. Rumenilo. Senka zelena. To su te boje, to je to. To je rimsko. I ovdje, vidimo, ovo je antimon. Ova se tableta antimona raspala, ali to je tako. Evo ga i puder, Puder, s ovim krećemo odmah. Tako je, time krećemo. Da odložimo ovaj paket sa strane, pa da krenemo. Uputi, dakle, ljude sve vezano za jutarnju, to jest za rimsku. Rimska rutina. Ideal lepote rimske je bio bleda put. Znači, što bleđe, to bolje, jer je to pokazatelj da ste vi višeg staleža i da ne provodite puno vremena napolju. Zato su žene, i one koje su bile visokog staleža, i one koje su bile nižeg staleža, težile ka tome da imaju što svetliju put. Kako bi to postigle, koristile su najčešće, mislim i ja sam koristila, najčešće pudere od belog olova, užasan za kožu, ali dobro pokriva. Ovdje nema belog olova, da se zna. Da, ovo je sada druga, malo si promenio tu formulu, jer do skoro je relativno korišćeno to belo olovo, iako su ljudi znali da je to otrovno, da koža strada, da koža propada, i mi smo znali da koža strada i propada, ali šta ćete, moda za modu sve. A kako smo to pravili? Tako što od opiljaka belog olova, opiljke belog olova smo zapravo posipali sirćetom, onda se ta smesa ostavljala da se osuši. Kad se osuši, formirale su se kao tabletice, kao ovde što možete videti. Znači ovako, tabletice belog olova koje su se prodavale kasnije. A pored belog olova koristili smo i kredu. Kreda je bila jeftinija. Kreda je zapravo vrsta krečnjaka koja je nastala akumulacijom morskih organizama kokolita. I baš zato što je vrsta krečnjaka, ona reaguje sa sirćetom. Zašto je i sirće korišćeno kako bi se kako bi se ta kreda razložila i dobile iste ovakve tablete kao što imamo kod belog olova. I kad smo kod belog, mislim da se bleđe od same smrti, tako da mislim da smo postigli taj rimski bled i... Rimska estetika. Tako je. Da, prelepo, to je to. Na što sledeće stavimo? Sledeće ćemo da stavimo ovo crno okočiju. To smo koristile od različitih supstancija. Ovo je od antimona, to je bilo najluksuznije. Sad, koristio ko je šta imao. Neko je koristio antimon pomešan sa uljem, to je bilo, dakle, kao što sam rekla, najluksuznije. Osim toga, mogla je da se koristi i gareš pomešana sa mašću, ali i ona čađ sa uljanih lampi, pošto smo mi goreli one žiške, koristili smo žiške uljane lampe, i onda pomešana ta gareš sa uljem je bila savršena za stvaranje ovog crnog oko očiju, jer mi smo htjeli da naglasimo oči, ne ceo kapak da nam bude crn, nego ovako da se to oko istakne. Još malo to istaknutost. Da. Nanesemo duboko. Tako da je ideja bila da se to istakne, da se... Evo ga. Jel dobro? Ajde da vidimo. Kako ne? Pa,
Dobro, dobro, savršeno. Evo, malo si ovde prešao. Popravi Malo ti si to ga tako. preterao. Malo si tu Nekad preterao, dosta antimona. malo si ispod prešao. Mislim, stavila smo mi i ispod, ali to je bilo malo preciznije nego što je uradio gospodin Kronos. Ali dobro. Nakon ovoga pretpostavljam da ide neka senka, nešto. Sad ide senka. Dakle, senka ide preko celog kapka. Kao pigmente za senke koristili smo malahit i azurit. I jedno i drugo su oksidi. Šta radiš? Što? Pa ne tom četkom. Kojom? Si normalan? Ovom? Ne! A, Ovim ovo! četkama. O Bože, ovo je zarumenilo. Lepo si ti rekao da ću ti imam zelene obraze. Može i plava da bude. Ovaj put ćemo zelene od malahita, plave od azurita. I malahit i azurit su zapravo karbonati bakra i nalaze se u prirodi kao kamenje više. Zato oni nikad nisu topljeni, već su oni korišćeni dekorativno. Još od neolita su korišćeni ili kao perlice su pravljene od njih, bušeno je to kamenje pa su pravljene perlice ili za dobijanje pigmenta kao što mi sada koristimo. Dakle, taj kamen, taj mineral se mrvio, zatim se ispirao kako bi se dobile sitnije čestice, potom se to prosejavalo kada se osuši, zatim se ponovo ispiralo i opet su se vadile još sitnije čestice da bi se dobio taj fini prah, taj pigment koji mi sada nanosimo na oči. Još malo pa će biti gotovo. Veoma su jake te boje i veoma su lepe te boje. Prelepe. Prelepe, baš su dekorativne. Mislim, to je korišćeno, koristi se i danas u slikarstvu, taj pigment. I malahit i azurit. Veoma jake boje. Kako ti znaš prave tehnike šminkanja. Da. Mislim da je senka gotovo, samo malo mora da se popravi ovde. Možda da izjednačiš, a? Samo ću da izjednačim. Ovo nije trebalo da ide ispod oka. Završimo Kronose. Iako sam tresao. Dobra tehnika, ali dobro, ajde popravit ćemo to sada. Popravit ćemo. A mislim da je ovo gore zaista očaravajuće. Da. Ja ću sada malo da popravim, ja se izvinjavam, iako sam hvalila njegove tehnike. Nisu baš najbolje. Kakva rimska lepota. Hajmo reći. Božanska. Hajmo reći da Je to to. da je to to. Možda je trebalo još malo da bude to tamnije, Sad ćemo da sredimo, jer je nije malahit problem. malo tamniji još od toga. Ova azurit senka nije ti baš najbolja. Mislim da moramo da pokažemo sliku azurita koja je zapravo nijansa plave. Nekde ovde ćemo je pokazati. Mislim da snimatelju stiže poruka neka, ali nema veze, to nije bitno. Mislim da su oči gotove. Jesi naučio da... Da. Sledeća etapa je rumenilo. Iako je bleda put bila ideal lepote, opet mora se dati malo živosti tom licu, malo da se povrati krv i to smo činili putem rumenila. Dakle, rumenilo je pravljeno od crvenog okera uglavnom, znači crveni oker, to je pigment gline. I ako on nije mogao da nabavi crveni oker, jer nije bio toliko jeftin, mogao je da koristi i recimo crvenu stežicu, to je biljka jedna koja ima plavi cvet, ali zapravo njen koren je crvene boje, on ispušta crvenu boju i korišćen je za farbanje ne samo za dobijanje rumenila i boja za lice, već je korišćen i za farbanje tkanina, znači crvena stežica. Ako on nije imao para, mogao je da koristi i talog od vina recimo, ili sok od duda. Samo pogledam da li sam dovoljno stavio rumenila ili hoćeš još. Ajde da vidimo. Pa, mislim da tu možda bi trebalo još malo da se popravi. Recimo
ovako da se stavi. Malo da se ovde, malo previše si prišao nosu, ali nema veze. Ovde nisi ništa stavio. To je Christmas edition, Rudolph edition. Da, malo nije jednako, ali dobro, šta je tu je? Približavamo se finišu rimske lepote. Malo, evo, malo ima života, a? Da. Bledo, ali... Zacrvenela nešto. Da, kao da sam radila. Postirela. Da. Išla sam da napudim amforu. Beauty. Ruž, da. E sad, ruž je bio crvene boje, nije bilo baš nekih varijacija. Ovo su sada različite nijanse, ali kako ispadne. Tako je bilo u rimskom periodu. Crveni ruž je pravljen od takođe crvene stežice, biljke, kao i rumenilo. U to izmrvljeno korenje crvene stežice dodavano je ulje kako bi se povezalo i kako bi se otpustila recimo ta crvena boja. I onda je dodavan pčelinji vosak kako bi se sve to fiksiralo i bilo te masnikave teksture. Nisam završio, razmaži. Čime? Pustina. Nastavi. Pa ne, mislim, to je to. Evo, sad ćemo završiti ruž. Ruž, dobro. Nastavi na obrati pažnju na kamermana. Dobro, ajde da se vidim. Božanstveno li je? Prelepo, zaboravila sam prosto koliko je divna bila rimska šminka. Ajde je malo popravim to. Diskretno pređe na ivice. Diskretna boja. Mislim, s obzirom na ostatak face, mislim da je zanemarivo. Realno rimske lepote. A da? Da, još fali frizura. Pualo pulhra. Pa da, dobro, frizure smo već imali, tako da sada možemo napraviti jednu rimsku punđu ovde. Tako je. Pozadi, kao što ste videli u prethodnom videu. I onda ste prava Rimljanka. Ako želite baš ovaj look, možete se obratiti Timeline Beauty-u i ona će vam poslati ovaj celokupni paket, dakle imamo... Znači to je rimska Roman Beauty i taj paket možete da dobijete u Timeline Beauty. Samo limitirano. Da imate da dišete. Pa ništa, hvala vam što ste nas gledali, hvala što si me šminkao. Uvek. Da, toga se i plašim se toga što te zovem uporno i ne znam što te zovem, ali... Ti možeš mene da zoveš, ja ću se tebi vratiti kao bumerang. Jeste, sviđa mi se tvoja energija, vezani smo, šta ćeš, vezani smo, večnost nas je vezala, osuđeni smo jedno na drugo, pa morali smo i da se naučimo da se trpimo. Hvala vam još jednom, subscribe, like, share, send to all i vidimo se sledeći put sa nekim novim videom. Ćao!